Miroljub Jovanović, moj dragi kolega, prijatelj i direktor City Marketing Centra Oliver Ponović, tu su danas kod nas da najavimo tu lepu premijeru koja je u Beogradu, ali učešće na Martovskom festivalu. To je velika stvar za film. Videli smo ga mi letos na našem festivalu, ali ono što jeste najinteresantnije jeste da će Beograđani da imaju prilike da ga vide. I sada zaziremo kako će Beograđani da prime ovu našu nišku priču. Da, ja se malo plašim od tog nastupa. I da završiš, jer jeste, Miko. Pre neki dan mi kaže Oli, Miko traže engleski titul. Ja sam pitao ovu kako se zove, Ana, kako se zove, jer oni ne razumiju naš niški, pa im treba titul na engleskom. Onda je stiglo objašnjenje da su tu i stranci, pa će i oni kao da razumeju ove naše fore. Nema što se ispriča na srpskom sa niškim dijalektom. Tu je šarm, ne u prevodu, ali nema veze. Kad smo kod filma, Oliver i ja smo očekivali da će ovako da se desi još od početka. Pogotovo što znamo da će do kraja godine sigurno još dva ili tri gostovanja da budu, odnosno neka festivala, pošto smo i tamo poslali aplikacije. Ja sam presrećan što će Luteća srca da nastave svoj život i kroz eto taj film za koji je Oliver dao ideju. I kad me pitao prvi put, ja sam mu rekao, je tebi nešto nije dobro, kako misliš da to sve izvedemo? On je rekao, znam da si ti uporan, ja sam uporniji od tebe, uradit ćemo. Kad sad kažem da smo dve godine to radili, verovatno misle da se nešto foliramo, ali ne, stvarno je dve godine. Neke stvari su se sticale slučajno, neke smo čekali po mjesec, dva dana, evo Čolo smo čekali 6 mjeseci, jel tako, da bi sve to napravili. I kažem, prelepo je da se jedan praktično muzički dokumentarni film pojavi na takvom festivalu i da ima svoju beogradsku premijeru tamo. A šta će sve posle toga da bude, ja mogu samo da maštam i naravno potajno da želim. Ono što jeste kuriozitet jeste da danas stvarati u Srbiji, to jeste ekskluziva i umeće. Kako se rodila ideja, čuli smo. Ali City Marketing Centar stoji iza čitave priče. Danas producirati filmove jeste teško i naporno. Mora svako od partnera da se dobro povuče za rukav. Koliko je bilo teško ubediti ljude da će to biti pravi film, da će predstavljati Niš i da će svima nama značiti da iznova i iznova gledamo sve to. Prvo, Luteće srce ima ime i prezime. To je grupa koja je harala Jugoslavijom. Poznata je svuda, sada u Srbiji, naravno i u Jugoslaviji. Bilo gde da spomenem Luteće srce, znaju Jefimija, pesma Još malo i mnoge druge pesme Luteće srce. Jednostavno, nije bilo teško ubediti ljude da je to jedna dobra priča. Možda čak je bilo lakše ubediti ljude sa strane da će to biti jedna dobra priča nego same aktere filma, jer su oni na neki način strahovali da to ne ispadne onako kako je to zapravo stvarno bilo. U samom snimanju ceo film bilo interesantno da je i Spomenka, Buca i Minja i Mika bili su na tri različite lokacije sa skoro istim pitanjima. I svi su odgovarali potpuno isto, nisu ni znali koje su pitanja, niti su se dogovarali, tako da i sam film ima jednu takvu živu priču. U suštini, moji prijatelji, saradnici kuće City Marketing Center su na neki način izašli u susret, pomogli da se jedna ovakva priča napravi. Eto, ja sam posebno ponosan i radostan zato što smo nakon filmski susret u Nišu napravili jedan bum sa ovim filmom i odskočna daska u produkciji dokumentarnih filmova u Nišu. Miko, ono što ti očekuješ od filma, rekao si, očekuješ i učešće na ostalim festivalima, ali da li je film preneo baš ono što ste hteli da prenesete kao emociju? Svi mi koji smo gledali prvi put film, izašli smo pomalo zbunjeni, sa vraćenim sećanjima. Vi ste ćutali, ti si ostao da sediš na tom sedištu još nekih pola sata. Jer nisi mogao da sabereš emocije. Nisam mogao da saberem emocije, jer kad smo pričali kako bi trebalo da izgleda film, mi smo na tim tragovima i tim smernicama razgovarali sa ljudima
koji će pričati o nama, koji su saradnici. Prvi šok za mene je bio kad smo se susreli ono jedan na jedan sa tim ljudima. Kornelije Kovač je o nama pričao bajke. Mislim, nisam imao utisak da je takav jedan. On je za mene, za muziku tata, mislim, ono, izmislio je sve, a priča o obuci, Minji i meni u superlativima, kako mu nije. Kao i Radoš Bajić. Radoša Bajića sam znao ovdje iz muzičke škole, često smo se onako družili, pa ti je to. Ali je, recimo, Peca Popović, koji je ono rock kritičar, on priča da smo mi pokrenuli tu lavinu koja se zvala akustičarska muzika u Jugoslaviji, ne u Srbiji. Da su onda nas pratili, šta ja znam, oni Hrvati, Buco i Srđan, pa slovenački neki trio iz Portoroža, pa Vlada i Bajka, pa Suncokret, pa S vremena na vreme. I onda ti odjedan put vidiš da ti u stvari imaš skromno mišljenje o sebi, koje se razlikuje od ovog što pričaju ipak neki bardovi, kritičari i muzičari. To je bio prvi šok. Drugi šok je bio kako sve to da se upakuje. Snimljeno je 6 sati i 20 minuta. Film ne može toliko da... Spakovano je. Da. Sati i 6 minuta i odjedan put kod mene nezadovoljstvo. A što nismo ovo što... To kad budem završio... Film o vama traje 7 sati. Ne. To kad ja budem završio režiju, verovatno ću drugačije da radim. I najveći šok je posle letnje pozornice i bioskopske premijere. Izlaze ljudi i plaču. Ja kažem, čekaj, nit pevamo Ramo, Ramo, druže moj, nit je film Majko, slušaj moju pesmu. I odjedan put oko mene, oko spomenke, ali ste nas ono dirnuli, malte ne, smo zaboravili ta vremena. Ja sam se uplašio te činjenice da je sad i film dokazao da su ta vremena bila mnogo bolja nego sad. Šta očekujemo u Beogradu? Možda neke nove sponzore za neke naredne poduhvate? Ja očekujem da će doći ovi iz Beograda s kojima smo radili film. Zdravko Čolić, na primjer, pa mogu da krenem i ja. Da, Zdravko Čolić. Dejan Savić je potvrdio mi je malo pre, potvrdio je iz centar filma Vukša. On može da radi distribuciju po celom svetu, centar film iz Beograda. Tu su još neki naši drugari, verovatno će neki stranac da zaluta na projekciju. Mada mi Oli reče da je u subotu prva naša projekcija od 11 sati u Domu omladine u... Sala Amerikana. Amerikana sala. Posle toga ima još 3 filma tog dana. I ja sad očekujem samo da recimo dođu, ajde da kažem, kritičari, jer ipak smo ovde bili na domaćem terenu. Ne umanjujem značaj filma, nego... Najteže među svojima. Najteže. Meni je bilo najteže na filmskim susretima, jer ja sam radio festival i kad se završio film, ja si lazim dole, umjesto da razmišljam o utiscima, ja razmišljam da li ima dovoljno buketa za sve nas, da li ovaj neće da uključi ili da uključi mikrofon na vreme, da li će da se upale svetla, jer ja sam to gore... Znaš, ono, i od jedared izlazim i ljudi skandiraju, on nas hvali, pali ih još da aplaudiraju. Šta kažu, Niko? Ne. Ne zezam se. To je bilo posle. To je bio neki, opet neka vrsta šoka. Čekaj, zar je moguće da smo napravili takav film da onako emociju dirne baš kod svih. Ajde, ovi stariji, njih znam, ali oni klinci, šta oni uopšte znaju? Mislim, stvarno, od kog su čuli. Pokazali su da znaju, da cene. Šta očekujemo u Beogradu? Prvo, ovo što je Mika sad pričao, to je dokaz da Lutajuće srce dan danas traje i trajeće. U Beogradu, prvo film Lutajuće srca, Arhiv emocija. Pre svega očekujem da podstakne i one koji će gledati film u Beogradu, da počne malo drugačije da razmišljaju i da jednostavno
vide i upravo je Mika kada kaže da se nekada bolje živelo nego sada. A naravno, ja ću pokušati da napravim neke kontakte sa ljudima koje će pomoći da ti dokumentarni filmovi iz Niša koji, nažalost, eto, posle 15-16 godina prvi dokumentarni film učestvuje na najstarijem međunarodnom festivalu dokumentarnih filmova. 64. sada mi posle 15-16 godina učestvuje neki film Niške televizije nekada davno. Mi imamo sljedeće projekte koje radimo. U planu je film o Hippie dolini. Hippie dolina treba ove godine da bude prikazana na filmskim susretima u Nišu. Scenario je završen, krećemo sa snimanjem filma. To će biti nastavak priče, prosto rečeno, ili predpriča lutajućih srca, ali u svakom slučaju spojit ćemo jednu i drugu priču kroz tu neku vremensku ulicu gde su nekih 11 generacija živele i stasale. I nakon toga ide film o našem poznatom glumcu Desimiru Stanojeviću Desku, Muzika je život, tako da eto, to su neki planovi City Marketing centra. Sve o svemu ostajemo u ovom svetu filmu. Hvala vam što ste danas bili gosti emisije Danas. Vi se nama lepo provedite u Beogradu. Ostavite utisak kakav umete, Miko, važi. Smo bili pristojni ovdje, jel? Da. Hvala vam. Srećan put u Beograd, pa da nam se vratite još raspoloženiji sa novim idejama, a i Olivera novim sponzorima. Hvala. To je ono nešto što nam treba. Hvala.